Evo ga, večernji test kamerice. Evo i Drone Keeper se javio. Drone Keeper tu imam, on je za slučaj da se izgubi. Ima tu prekidač mali. Evo ga, ugašenje. Znači, Fox Air Night Wolf je moj dronić. Ivan je, ako se vidi predvečer, malo se kamera muči. Znači, gotovo je mrak. Malo VDR može, ali kad se vidi gore, vidi se kak je mračno dole. Oprema je ista, samo lokacija druga. Pa da, pričam, evo snimam kako testiram kameru. Hoćeš i ti nešto mahni da mi budeš na YouTube-u? Hm? Da. Ajde mahni malo pa ćeš mi biti na YouTube-u. Pondove. To su propeleri. Viš, što su mali, on leti s tim. Hm? Uzmi si bombon, sam daj tati neki od mota. Dobro? Možeš sve bombone, uzmi za nečake i bratića, za sve uzmi. I to možeš uzeti, sve uzmi. Hoće ti stati sve u ruke. Ne!